La. Ulje na sve strane. Lejlo, šta je uterao ulje ovde? Tebi ti dojavljanje burke, meni mi doplakanje. I ja izgledam lepo, ali unutra plačem, brate. Evo, stao i još prijatelji da pomogu, nema meni pomoći. Večna ja pamja. Dobro jutro, drugari. Znate li koliko je sati? Epa, vreme je za zimske putovanje. BGB, kude ide na svet put? Vreme je za zimske pustolovine. Znači, krećemo ka slabo, ka najjače. Odavno planiramo sve te stvari, ali snega ga nema nigde. Ja sam planirao novembar, decembar, da mi već ispozimujemo. Vremenski uslovi na koji ne možemo da utičemo su nam pokvarili sve. Ovo mi je plan za zimu, neki kratkoročni, možda tu padne još nešto, uvek upadne još nešto, kao što znate, ali za sad je ovako. Da krenemo iz Lebane preko Vlasinu gore i tamo mislim da oko Blagojev grad je prvi veći grad, u Bansku idemo. Kažu da je baš lepo tamo, ja nikad nisam bio. Hoću da to, eto, čisto da krenem i u planu mi je da odem sam da se skuliram, brate, od svih, od sve. Malo u spa, malo da legnem. Znači, dan, dva čisto odmora, nije na izmet. Znači, onako, znate me. Da skidem kapuljače da malo bolje vidite, ali zima je, brate, izmrzu se ovde u zastu. Mora neko grejanje da mu izmislimo, znači, ovo je neki test da vidimo kako se ponaša do Bansko. I čisto moja razno da, znači, u celu godinu, ako ne računamo, sada je krenula nova. U celu prošlu godinu mogu sebi da priuštim odmor malo, sam, od svih. Nakon toga imamo jednu dobru rutu koja mislim da će da bude možda oko 1000 i nešto kilometra po jake planine i po sve to. I čak i u drugu zemlju opet idemo, ali krećemo prvo od Srbiju, Kopaonik, Zlatibor, Jahorina. To mi je sledeći cilj da se ode. Pa zdravlje Bože na Alpi, ako nas sve posluži kako treba, da krenemo tamo. To mi je cilj još od prošle godine, nikako da ga realizujem. A i zime nisu ko što su zimi, nema neki sad dosta da ide na zimovanje kad je ovde sunce. Sneg beše pa se rastopi. Proveravajte istoriju vašeg automobila. Evo kako to izgleda, drugari. Audi A6 sa vraćenom kilometražom i imao je oštećenje. Da vidimo kako to izgleda. Audi kolutka. Kolutka, brate, a bio je oštećen. Ko bi rekao? Pa neko bi rekao, rekao bi Car Vertical koji ima istoriju toga. I da vidimo kilometražu, na koliko je vraćena, od 280.000 na 209. 70.000 kilometra, pa i nije strašno, ali brate, trebalo bi to da znate. A znat ćete tako što ćete da uzmete broj šasije, da uđete na link u komentaru ili u opisu, unesite broj šasije i dobijete sve informacije. Da je bio kraden, da li se vodio igde kao taksi, kao nešto, znači sve informacije dobijate. 30% popusta uz kod Aleksić Moto, uđite dole na link i proverite vaš automobil. Trenutno od sve prognoze što sam gledao, Bansko je nekako najhladnije. Zdravo buraz, do minus 11 stepena, dok je ovamo minus 5-6, ja ne znam šta je ovo, januar mesec, ali zdravljenik je samo. Da odemo sve da bude kako treba i da se upustimo, brate, da odemo opet u tu Evropu, da vidimo te Alpe, da vidimo te stvari, to mi interesuje, ali pre toga bit će kod nas bleja, brate, jer neću sad da spičim tamo i da posle odem ovde, nego da rešimo prvo ovo i pičimo ga tamo. Ko što znate, mislim, ne znam da li znate, nismo to toliko snimali na YouTube, ali braća s Instagrama znaju samo premium gume za premium vozilo. Neko će kaže, Hankook nije premium guma, ovo ono, ne valja tamo ovamo. Ali buraz, ja sam imao neka snimanja ovih dana i vodili su me negde po led. Brate, po led ne proklizava, to jest ne možeš ga voziš ti sad po led, ali znaš i koja je razlika u odnosu na ove low budget gume. I ja se nadam da će svuda da nas sprovede. Ne da se nadam, nego ako nas ona ne sprovede, onda ti guma tu više ne pomaže. Treba ti lanci, treba ti nešto ozbiljnije. Znači, ali kako drži lepo, po ove krivine, znači saka ga, on, brate, naleže ekstra. Guma ko guma, brate,
Druškani moj, izlazimo iz Leskovac i pičimo ga lepo na motoput do određene destinacije, do Grdelicu. I od Grdelicu do Vladičin Han ga rokamo na autoput i poslije ide Surdulica, Vlasina, Granica i Pungas. Nikad nisam bio prema Bansku, ali sad ćemo zajedno da ispitamo put i da vidimo o čemu se radi. Na estradi! Braćo, počeo se dimi skroz, ja ne znam šta se desilo. Izašli smo na motoput. Zašto, Bože, ovo meni se dešava? Evo šta se dešava. Lalalala, iz teras iz mozak. Mržbe! Brate, on je iznabacao ulje. Šta se tu desilo, brate? Ne želim da znam, jer to znanje toga me je do sad dovelo do propast. Dva put sam odradio generalno. I sad ako mora opet da se čačka, ja ću da skrenem. Na sred put. Evo ga tu, pozvom za 5 minuta 10 bi već izašli na autoput. Evo šta se meni dešava. Zašto? Ulje na sve strane, sprednje sa zadnje. Znači, gledaj, šta je ovo? Ovo je masno bre, brate bre. Kao zejtin. Sve sam od ulja. I to što sam samo malo uhvatio, brate, ja sam se lepo spremio kao čovek. Ću idem na zimovanje u novo. Leo, šta je uterao ulje ovde? I karburator ću sjebem, brate. Druže, zašto? Zašto? Ja sam se otio pa za karburator, na ceo motor otišao u PM. Što mi ovo uradi sad? Sreća, zamislite da smo otišli negde dalje. Ja ne znam šta da radim, nemam nigde ruke da obrišem, nisam ni krpe poneo. Brate, nisam se nadao ovome od tebe, iskreno. Ne znam šta da radim, gde da... Evo imam sneg ovde neki. Jao, kučiki močali, ja sad pipam. Mora da se snalazim u nekoj... E, tebi ti dojavljanje, burke, meni mi doplakanje. Upalio je lampicu za ulje, očigledno što, Vega ulje po motor, nije u motor, a nemamo da sipemo u motor, a da ja rizikujem više ne. Sad ćemo da pozovemo brata Marinka, normalno koga drugog u ove situacije. Braća moja i šlepađije, najbolji drugari. E, još od ulje imam. Mehaničari i šlepađije su moja braća. E, brate. Alo. Koje radiš? Evo, kući. Odmaraš, a? Da. Dok se ja mučim ovdje zakasujem, brate, produvao mi motor, krenuo sam za Bugarsku, će mora da laziš. Gde si ti? Evo me, kude sam, u pičku mater. Mislim, šta, stala ti kola? Pa stala mi kola, cao stala, mislim, nisu stala, on je radio do sad, ali brat izbacio sve ulje, tako da ja više da ga teram, ne ide direktno u garažu i vadi motor, ako možda me do dom doteraš. Zdravo, živo. Samo mi pošalji lokaciju i dođem ekspresno do tebe. Ekspresno, dođi, brat, i ekspresno ga teramo u otpad, odmah sa slepku. Može, ne kažeš. Pođi samo, brate, prema Grdelicu, znači, iz desne strane će me vidiš. Pa ne znam koliko, možda 10 km van Leskovac sam otišao i zastao ovde. Toliko mu bilo. Ajde, ništa, tu sam za 15 minuta i manje. Au, brate, to volim da čujem. A mora ekspresno je, brate. To volim da čujem, ajde, čekajte. Da se nasmejam ove muke, brate, makar eto. Tu su braća u teški trenuci i čekamo. Lelovaj što ga zaleteo. Če me pokupi ovdje, još taj muka mi fali. Šlep služba Marinko, lile, zdra... Ave, na vas mi dojavljanje, meni mi doplakanje. Što mi se ovo desi, be, brate, be? Daj, sklapamo sve i idemo kući. Čekamo Marinka, koje da kažem? Dečko je brz, verujem ja u njega, ali... Ne verujem više u zastavu, nema više paljenje, brate. Evo ga, burazer, men. To, buraz. Polako bre, brate, znam da si ekspresan, ali to je brat. Stvarno si ekspresan, ej. Ćao, buraz. Daj da go tovarimo, znači gledaj go, jadna, bedna, plače ovde. Izgleda zlo. Izgleda, brate, a unutra plače. I ja izgledam lepo, ali unutra plačem, brate. Sad ćemo da je utovarimo, pa ćemo da vidimo šta dalje raditi, ali nešto me ne greje sunce. Iskreve sam ti zvuke, brate, ti još spiješ. Nisi, nisi baš toliko iskreve. Odmaraš, brate, praznici, a ja te maltretiram ovde. Svarno si ekspresan, bre, brate. Lelavo ako se povrne. Če bude? Da, ajde sad sedi i spusti prozor.
Evo, stao i još prijatelji da pomogu, nema meni pomoći. Na kude da ga motam, ću ispadnem ja kroz ove rešetke. Levo ću ispadnem, ja ne vidim ništa više. To je gore. Na levo! Čekaj, ukočivo van. Otvaraš me. Ovo si mreža. Mora jača. Jao, brate. Evo ga, pozadi otovareno, ne znam da li se vidi. Ali eto go, teramo zastavu za lebane da vidimo šta ćemo i kako ćemo nadalje, ali ako vam zatreba zlu, ne trebalo, ali za ovakve situacije išli smo i na lepe situacije, kada teramo neko dobro vozilo, nema dobro, ali ajde, kada terujemo vozilo, kad je srećno i kad je tužno, tu je Marinko Šlep služba, tako da zapravite brata, ozbiljan slep brate, gde god smo krenuli, brat je došao i sve pohvale za prijatelja, mi pičimo kući, pa će vidimo šta ćemo i kako ćemo. Doterana je zastava kući, odmah smo digli haubu i ustanovili ono najgore, a najgore je to da sam odustao više od ovaj motor. Vadimo ga, produvao je načisto, iz kog razloga nije mi jasno, ali vadi se taj motor, uzima se drugi. Juga sam kupio, sad ćete da ga vidite uskoro, kad ne znam šta nam je zgodnije. Zgodnije je da izvadimo motor iz Juga i onda uteramo zastavu, vadimo motor, stavljamo drugi. To ćemo i da uradimo. Sad ćete da isteram zastavu i da vidite Juga što smo uzeli za delovi. To je ovaj Jugo koji smo uzeli, već je razbucan, skinuli smo masku i sve te stvari koje će da nam trebaju. To ćemo da prodamo verovatno jer to nam ne treba za nas, ali nama treba ova stvar. Jugov motor koji će da uđe, a najviše sam kupio zato što ovu tablu nisam imao volju da nalazim i da se utepuju s neke cene. Uzeli smo ovu tablu koja će mnogo lepo da legne na Juga za giveaway, ali to će se čeka, nije mi dotle došlo. Rešavamo trenutno situaciju, vadi se kumulator, creva, ova sva i ovaj motor da se otkači od držača i da ide napolje. Kad se izvadi će da ga stavimo i doteramo zastavu, vadimo motor i zastavu, stavljamo ovaj i da prođemo zajedno kroz proceduru. Kako uraditi zamenu motora, jer to kod nas tabu tema, zato što kod nas motor nije potrošan materijal, mora se zavodi, mora razne stvari, kroz sve to ćemo da prođemo vrlo rađe nego da radim više generalno i da zakasujem i da ne znam gde može šta da me strefi ovo, makar znam da je dobar motor, lepo će joj posluži. Došao je kokec na desetku, od njega će ostanu još par neki delovi stvari, ali oto potom, skidamo motor prvo. Motor je izvađen za 2 sata, jer tako smo u mogućnosti. Sad da razgledamo šta ćemo ovde. Mislim, sad će ga sklonimo za sad, ali mislim da će tu da ide moj set kvačila. Vodena pumpa će da se stavi moja. Kokaiši, držači su ovi loši motora. Pio sam, znači, još novi delovi. To ćete da vidite posle. Pumpu za gorivo, svećice, antifriz sam uzeo nov i ulje i filter vazduha. Znači da ga osvežimo sa sve to. Ostalo ćemo da pretalaškamo, da vidim kakva je situacija, ali ovaj motor izlazi napolje. Menjač isto ću moj da stavim. Tako da, samo agregat menjamo i ove okolne stvari ćemo da vidimo šta i kako o tom potom. Sad ulazi zastava i nastavlja se i dalje radnja. Večna ja pamja, večna ja pamja. Ovo ti ide motor koji je prešao, brate, mnoge kilometre, mnoge zemlje, sve i sve, sve i svašta, sve i sve, svašta i gotov je. To mu je bilo, nemam volju više, ubilo me u život sve to što se izdešavalo. Stari motor je bio bolji, to jest dok nije bio otvoren, kad je otvoren, znači krenuo je masovno da me zebava. Drugi motor nas čeka. O, šta je ovo? Imamo motori, brate, za sve vrste namene, brate. U BMW ima da roknem i dan zastavim motor, brate. Noć je uveliko, koliko je sati? Sati su 23:40. Nismo stali i dalje. Ostale su sitnice, set kvačila, karburator, pumpa za gorivo, svećice sam zamenio to da obrišemo na tablu, kablovi, držači sam jedan zamenio, ostalo još malo, idemo sredimo grejanje na kraj. Pred kraj smo stali, još 5 stavke su stale. Skidamo sad set kvačila. Izvoli kolega. Drži. Jao, puče mi, mrtav sam umorio. Čes sam došao iz Beograda, to jest jutros došao iz Beograda. Podizaj na gore. Podizao, ne podizao, no sam umoran, brate. Sve me živo boli. Če da ga napravimo. Ali sad. A, kolega, dođi ti gazi vam s ovo, ja ću da... Ja nemam snagu ni da gazim, ni da ništa radi. Ču prebem ovaj gidoru. Nećeš, kolega. Ajde, kaži kad može. Ajde.
Nemam osjećaj. Prebamo i šaf ovaj. Ništa, će se uspemo, će se pomučimo, mrtvi smo, već gubimo koncentraciju, ali rešavamo ga polako. Motor je najzad stigo tu gde treba. E sad, da sipemo još antifriz, to bi bilo to. Znači da promenimo ulje iz filter vazduha i filter ulja, samo pre toga moramo da ga upalimo i da ga probamo, da vidimo o čemu se radi. Ovo bi malo mokro od Coca-Cola, ali rešit ćemo to. Sipamo antifriz, možda se bude desilo da nismo ovaj po redosled kablova na svećice stavili, ali u principu to bi bilo to. Došlo je do ovoga, rokamo prvo čist antifriz, pa ćemo destilisanu vodu. Staje dobro u njega, tako da ću mu sipem 3 litra antifriz i resto vodu. Nadam se da će bude spreman za zimski uslovi, pošto planiramo, brate, razni minusi, razne zebancije, da stane na 3 litra. Pred kraj gore, ali treba i u blok da povuče i da okrene vodu. Ali mi ćemo da napunimo koliko treba. Idem sad po vodu. Pa paljenje. Evo na koji uslovi mi pravimo motor. Voda umrzla, vrati. Ali neće da nas spreči. Uzimam drugu vodu i stavljamo. Mi motor ima da vozimo za 3 sata u Švajcarsku, jer tako smo u mogućnosti. Ljudi, svečano paljenje, da vidimo da li smo radili dobar posao, da li će upali, da li neće. Prvo paljenje s ovim motorom i nadam se da neće biti više ovakvih stvari. Bam, bam, gaz dva puta. Nemoj to zmiroviš. Šta smo uradili, jeboga ja. Nismo stavili crevo za uljne isparenje, ali nema se to veze. Ali opet to da ga stavimo časkom. Šta ovde još može da bude da ne valja? Sad će ga prozovi švergom još malo. Taman sve spremimo za radovamo se, ono, patka. Nismo čačkali svećica, ajde da vidimo, možda je dogorivo da neće da povuče. Pokušaj dva. Koje se čuje, to je? Nema doto goriva. Kako lepo prima gas. Ali ovo je nijedna sauh bila ove povuče. I to ladno smo ga upalili bez sauh. Kako radi, sisu ga jebe. Dok nije samo dok je povukla gorivo. Ne, ove ti popi benzin. Ludli si be, ludli si bre, idemo be. Moram usmanji malo sauh. Brate, bolji motor od onaj 100%. Nismo ove pošednu za antifrizi, onda se isparava. Očisti malo da se ne isparava ni dim od vruće. Kako pali, brate, na dodir. Slušaj gu. E, ovo je već priča. Ništa dok sam ne napraviš, brat. I dok sam sve ne provistaš i pogledaš. Ladno je, be, stani. Nek zagreje malo, pa će da vidimo kako prima gas. Evo, ovo je već priča, da vratimo poklopac gore, haubu i možda... Pa normalno da će ga ugasiš kad ga tu začepi. Pa normalno da će ga ugasiš. Aj, palo da bi mogu da popali. Sad će malo teže možda upavi. Ojle, burke. Ova koji s fabriku nije radila, be. Kaki smo majstori, be. U fabriku ova koja teško da je radila. Evo, malo je digao temperaturu da vidimo. Brate, gledaj kako ja pipkam, znači, ako možda vidite. Ja jedva da mi prst pipne. Ona primi gas. Nema lag, nema kašnjenje bilo čega. Evo, to možda vidite i ovako, ovim putem. Kako poprimi gas, tako bum, bum, bum. Sljedeći korak je rešavanje papira. Zajedno ćemo da prođemo kroz proceduru rešavanje papira za motor, da vidite kako sve to ide. Da legalno bacite motor, da li je moguće, koja je procedura, koja je bačena. Idemo ujutru, sve ćemo da uradimo zajedno do krajnjeg rezultata. Sve smo prošli, videli ste ubacivanje, skidanje itd. Još da ga zavedemo. Burazengir si moji, idemo da probamo novi motor, evo malo ovako kadar, lepše da me vidite, da probamo novi motor, da imamo o čemu se radi, ali ja na ovi mali osjećaj sam već oduševljen, to jest oduševljen, brate, to što je falilo na zastavu sad je dobila, iako je bilo, ja mislim, na prvu specijalu li beše, ovaj motor na standard bolje ide, iskreno, sad,
Stavljena je nova pumpa, karburator, sve je tu ujednačeno, uštelovano, moramo da propratimo potrošnju ovog motora, pošto kad smo ga doterovali, brate, problem je u tome bio što mnogo je trošio, ali loša pumpa izgleda bilo za gorivo i karburator i sve, a ovaj, znaš kako vuče sad uzbro, sad će vidjeti iz moj ugao kako to izgleda, ali malo da popričamo o tome koja je procedura menjanja novog motora. Ako nađete motor istog proizvođača i isti broj kilovata, isto sve, imate papiri, saobraćajnu, odjavljena saobraćajna vam treba, vi možete da zavedete taj motor na vaš motor. Samo vam treba kupoprodajni, šta već, da imate papir da ste ga kupili i radite tehnički da tamo ustanove da ste vi promijenili broj motora na taj broj motora i menjite saobraćajnu i to je cela procedura. Upisuje se u vašu saobraćajnu taj broj motora, spajate dve saobraćajne, tako reći. Šta ako nije isti broj kilovata? Koliko sam ja upućen, 10% sme da bude razlika. Znači, moj se vodi 40 kilovata, to jest moj bivši izbačen, ovaj 40,5 kilovata. Zare, znači pola kilovata je tu razlika, a sme da bude 10%. 10% od 40 je 4, znači do 44 kilovata možda staviti motor. Motori su isti, samo je tako zaveden. I tu možda imate te komplikacije. Ako neki motor je drugačije zaveden, a bukvalno isti, znači nema tu šta, cela tehnologija, sve je isto. Jedino pumpa za gorivo je malo različita, ima neki kljun kao, ali to je to, karburator isti, sve. Snagu ima bolju ne zbog drugi motor, nego zato što je dobar motor, a onaj je bio kaput već. Odlipsan je, mogu da vam kažem, ja što se tiče motora sam prezadovoljan. Znači da vidite vi nadalje i nadam se da će tako da se nastavi, zdravlje Bože, nisam još ulje zamenio, to mi je ostalo. Nadam se da će da se nastavi da ova kola lepo služi, to mi je jedino bitno i da više nemam probleme što se tiče toga, za sad sam prezadovoljan. Idem da ga prenosim, radimo tehnički i zavodimo to. E sad, rekli su mi da isčitam broj saobraćajnu i da pogledam prva dva broja, nešto ide. No, vodim primjer, ne mogu se setim tačno slova, ali na primjer VH 064, 064 sam zapamtio. Ako se ta prva broja poklapaju, to je ta proizvodnja, ne znam ni ja, ovo nastalo su nasumični brojevi koji su za svaki motor posebno. To ne može se podudara, bitno se dotle podudara. Ja sam to proverio, video, sve se podudara i moje je samo da ga zavedem. Ako nemate brojevi motora, koliko sam upućen, to nisam se toliko raspitao jer sam našao lepo kola sa sve uredno, ali ako se desi, brate, stara su vozila da broji se nešto zebave ili slično, morate idete na ukucavanje. To vam je možda još stotinak evra, možda i manje, možda sve ukupno izađe 100 evra. Ovo izađe 100 evra, samo za vođenje. Tehnički je negde oko 50 evra i saobraćajna ti je negde oko 4000 dinara, nemam pojma ni ja. I u principu to dođe negde 100 evra i motor da uzmete, sračunajte u shodno s vašim autom. Ali samo troškovi da za isti motor, isto sve, su vam 100 evra. Bez ukucavanja, bez ikakvih problema, sve ako vam je 1/1. Što je slučaj kod mene, nisam teo bilo kakvi problemi, volim, brate, da sednem, da je sve u fullu, to mi je najbitnije. Sad ćemo ovde da mu damo malo gasa, da vidimo kako ide. Malo je lenj dok krene, ali to nije do motor. Motor, evo ga, već podivlja, nego slaba je to mašina, nije to, ne znam ni ja šta, ali bolje ide onaj, 100%. Motor ne duva. Proverili smo ga na Iberlogu, baš su mala ona uljna isparenja i tako da ja najviše volim kad to ide u kućište, da mi ne dimi dole. Jer brate, kad je meni zadimio vam u kabinu, za oči peče i kad god nije crevo u Iberlogu, znači sve dimi po kabinu i uopšte nije prijatno se ono udiše. E, zato ja volim kad je u motori da nemam te brige, ja sam možda i mogao da napravim, ali opet ako produva, nisi imao volju, nego uzmeš nešto, brate, što je sklopljeno u Kragujevac i ne razmišljaš. Samo je bitno da ga održavaš lepo, da uđe lepo u kućište i nadam se sad će da ga mi testiramo, sad su neke tu test faze gdje ćemo da gledamo tu na kućište da li je opet procurelo ulje i sve to, ali koliko ja vidim, bit će mnogo bolje. Oseti se ta snaga, možda kad su obrtaji manje više, ali taj prvi start tu je baš bio gušen, jer nije bilo to kako treba nešto. On si lagano tera, brate, bez ikakvih problema.
Sad idemo s čoveka da napravimo taj kupoprodajni ugovor. Drugari, sačinjen je kupoprodajni ugovor. Znači, klasičan ugovor pravite u agenciju gde se stavljaju vaši podaci, da ste vi kupac i to je to. Bitno da imate papiri od kola i kupoprodajni na vas. Ništa vam više ne treba, sem tehničkoga gde ćete ustanove da ste vi zamenili motor, taj tim i tim brojem i nosite sve to u SUP da prijavite. Mi sad rokamo po web uzbrdo, on ga izvlači, izlazi, brate, ali loša stvar je u tome što lako dođete do svih ljudi kad se bavite javnim poslom i sad sam došao do informacije šta su prethodni vlasnici radili s ovog juga. Ja nisam se toliko ni raspitovao jer mi nije bio bitan, nije bio uopšte u planu da mu se motor stavi, pogotovo na zastavsku putujem, ali nije mi interesovao toliko motor. Na kilo bi svakako otišao, ni da valja i da ne valja. Zbog tablo je najviše kupljeno, no, će da vidite na juga kad budemo stavili, ali kad sam čuo sad šta je rađeno sve sa motorke, ko je paljen, upali se pod pun gas i drži se u pun gas, jer nešto je bilo rašteovan, tako ljudi rade, brate, kad ih boli uvozo vozilo, ali opet koliko god to kršiš vozilo, šta god da mu radiš, skuplje te košta kad ti je raštelovano, brate. Ti sad imaš još karburator, ti vuče litar dva gorivo na vremenski period, ti kroz gorivo bedaš. Ma kakav vremenski period? 100 km. Ja znam to na dan, dva, da, na dan tri puta pređem po 100 km. To su, brate, 2 i 2, 4, 6 litra, znači 10 evra daš ti više na gorivo za jedan dan. A ti ga voziš svaki drugi, treći dan, on ti troši više. Ne pali lepo pod pun gas ga pališ, razjebeš jednu za treću, četvrtu komponentu i skuplje te košta da ga ne popraviš. I to je rađeno sve, to sam sad saznao, ali motor je ko sad, brate, ja sam stvarno oduševljen. Izvlači me po veo uzbre, mnogo bolje ide, to ćemo tek i da proverimo po zimske putovanje, to ćete da propratite. Za sad idemo na tehnički, pa da vidimo, ne daj Bože se iskomplikuje nešto, da vidimo, prođemo zajedno kroz celu proceduru, ali za sad smo rešili papiri što se tiče auta, sad da rešimo papiri što se tiče mog auta i zavođenje toga, pošto ja znam da zavodim. Papiri su gotovi, s tim da sam platio više, jer, brate, ljudi ne znaju da rade svoj posao. Kad sam otišao da prenosim motor, oni su mi napravili normalan kupoprodajni, povodite računa što se tiče toga. Ja sad nosim u SUP i završavam papiri, sve je gotovo relativno brzo, ali sam morao porez da platim na celo vozilo, zato što vi morate kupoprodajni da imate, da naznačite da je samo prenos motora. Jer na motor ne ide porez, a na auto ide porez. Ne možete normalno kupoprodajni. Porez za juga je oko 4700. Ako to radite za novije vozilo, znatno više može da vas košta. A ja ne mogu da navatam opet vlasnika, radi tamo ovamo. I plus gorivo i skup, slično me košta jebavanje za 2000 dinara. Da je samo taj sastavio dobar ugovor, ja ne bi sad bacao 40 evra. Inače, ovako vam izlazi 8000 sa sve uplatu za saobraćenje i za tehničko, 8000, ako imate isti motor sa papiri, 8000 vas košta i notar, 9000 dinara vas košta ceo prenos motora, ako vam sve normalno urade. Ako platite porez, mene koštao 13000. To dođe negde oko 110 evra, a inače vam je oko 70 evra normalna papirologija i sve se sklapa, nije uopšte komplikovano. Jeste da je zakomplikovano, nije kod nas u drugoj zemlji, samo se stavi motor, jeste da je procedura, ali nadamo se da će se to u budućnosti promeniti. Moguće je, nemoj da odustajete, da čukate brojevi i da zakasujete, zavedite legalno motor, nije skupo i mirna vam je glava. Prvo su me ubeđuvali, kad sam otišao u agenciju, teo sam da kažem, treba mi kupoprodajni zbog motor, kaže, ti uopšte ne možda zavedeš ovo, pola kilovat je razlika. Jeste da je pola kilovat razlika, ali prati se neki brojevi kad se očita saobraćaj, tačno se zna za koje vozilo, koji brojevi. Tako da, sve se rešava, ako imate problem, rešit ćete ga lagano, samo nije ni skupo. Ako već radite neka normalnija kola za zastavu, jeste 100 evra motor, ona cela košta 300. Tako da, polako prijatelji, hvala vam što ste gledali, idemo u nove pobjede, idemo na put. Znači, neće da nas ostavlja, odmah sljedeći klip, krećemo na put. Nema gubljenje vremena, cepamo pun gas i ovaj motor mislim da će da nas dosta bolje posluži, da će Bog. Viđemo se i srećan ovogodišnji pozdrav.